Lesor tu ima prednost, udvojen je na ivici greške u koracima, Ledej za 3 poena, nije uspeo da pogodi Lesor, koliko skokova u napadu Matijasa Lesora i čini mi se četvrta lična greška Nikole Kalinića. Ponela je lopta ovde, jednostavno Kalinića želeo da zaštiti svoj koš, bilo bi lepo da ovo vidimo još jednom, pa ako se sve bude računalo, ovo ne želimo da vidimo. Ovo ne želimo da vidimo nikako. Sudije su napustile parket putem tunela, otišle u slačionicu. Sene kakve smo imali na meču broj 3, vidjet ćemo da li nas ponovo očekuje nešto duža pauza nakon ovog četvrtog faula koji je napravio Nikola Kalinić.